uopće nema ni veze da li ono to crno, da li belo. Ti si uvek pitka. Nema ono sužava te crno, belo te šire i to. Ti si uvek pitka. A trudim se. Ja ti smeta kad ti govore da si lepa? Smeta. Zašto? Pa zato što... Mislim, baš ljudi preteruju... Puno pametnih stvari. Uvek kažu lepa si, zgodna si, uvek si savršeno obučena. Ja ne vidim sebe kao takvu, pa mi onda to bude previše opterećeno. Ti savršena žena. Da sam savršena, ne bi se da bila A gde bi bila? Bila bi na Baliju. Šta za tebe savršenstvo? Pa ne postoji. Savršenstvo je kad se srećeš. Videli smo tvoju iskrenost nedavno u jednoj emisiji, gde si onako otkrila mnogi detalje iz svog života. Kako ti je bilo teško zapravo da ispričaš što je te najintimnije delove svog života? Pa, znate šta, otkad sam se potpuno obolila, oslobođena. Mislim, ja sam žena od krvne medicine, živete tako što jeste. Mislim da ga prolazim poprilično pravno, dostojanstveno i da ne postoji ništa čega treba da se stidim i da mi se ništa nije dogodilo što se nije može dogoditi ili nije dogodilo nekom drugoj ženi u trebojci. Tako da, sretna sam što sve više osjećam i vidim da postoje ljudi koji razumeju i koji prosto od tebe ne očekuju ništa drugo nego da si obišen. Šta ti očekaš od ljudi? Kad ih upoznaš, kad ih vidiš, šta očekaš od ljudi? Kad sam prestala da očekujem, mnogo sam srećnija, jer kad se oslobodite očekivanja, sve što se dogodi samo je kao neki bonus. A sve što vas razočara, možda i očekivanja. Si bila razočarana u poslednjih dana, nedelja, meseci? Pa ne, zato što baš ništa ne očekujem. Da psihologi kaže da su ljudima skuplja čač, ona gnev neki, to i da je čovjek svaki to drži u sebi i da to ima u sebi. Kako se ti tog čača oslobađaš? Pa idem kod psihoterapeuta i na razne načine koji mi u tom trenutku prijaju, radim na sebi, kopam u svojoj duši, oslobađam se prošlosti, oslobađam se svega ono što mi steže, jer taj vid čišćenja i taj vid rada na sebi upravo doprinosi da se ne razbolimo i da možemo sigurnim, lepim koracima da koračamo na sebi. Pripreme za ovaj događaj, na Instagramu koje pokaži mi koliko se to često dešava. Kad se mlađi članovi porodice zauzmu svoju, otkriju svoje štike. Dajte svoje strane sada. Jako mi je čudno da vam odgovaram ovako. Evo, odgovori Nole. Može. Pa nije mi čudno zato što je to moja pokaza. I ono što iza scene mnogo je svakako lepše i nekako životnije nego ovo što možemo da vidimo kada se fotoaparati kamere. Nakon što sam dosta vremena provodio sa Dušanom Petrovićem i sa sestrom i sa menadžerom, da li se to je pozitivni ja koji inače primam, da li su to na neki način bromazepam za život? Luksuz je kada može da biti ljude koji se privatno pretpostavljaju svako od nas može, ali kako su ljudi posao u pitanju, tu baš ne možemo često, ali ja sam se izborila za taj ljudi da kad je posao u pitanju, radim samo i isključivo sa ljudima koje jako volim, a kad se okrećem ljudima koje volite, onda je energija uvek samo pozitivna, i ako nije, iskreno je, mislim, i tu kao je za ljude. Natoša, da li ti bilo lepše kada si radila ranije, u početku karijere, možda i sa nekim ljudima koji baš i nisi morala uz one koje si htela, naravno, ili sad kada si sama stresala, odredila, tačno s tim što radiš, kad ti bilo lepše, da li sada ili onda? Pa, život namesti sve kako treba da bude. Da kada si mlad, onda imaš i veću želju za, hajde da kažem, i uspehom, i krenut si više da se ne odluša tako, a kad godine prođu, postao brend. Najvažnije je
ja ne znam nijedan veliki brend, a da ne postoji neka fenomenalna priča iza njega, koja uopšte nema veze sa nekim biznis planom, nego velike stvari su uvek one koje dolaze. Jesi ti žena biznismen? Kako? Jesi ti žena biznismen? Ne, ja sam žena.